Ako Evropska unija bude dozvolila putovanja samo onima koji su primili vakcine odobrene u Briselu, kako će putovati naši građani koji su primili kinesku ili rusku vakcinu? Kako će se odvijati dijalog Beograda i Prištine ako srpski predsjednik zbog kineske vakcine ne bude mogao u Brisel? Kako Beograd odgovara na protestnu notu koja je stigla iz Zagreba? To su samo neka od pitanja za ministra spoljnih poslova Nikolu Selakovića. Dobro jutro, dobrodošli. Hvala vam što ste ovde. Dobro jutro vama i dobro jutro svim našim gledacima. Evo dakle jučerašnja vest koja nas je zaista sve iznenadila, da će najverovatnije Evropska unija sredinom nedelje doneti tu odluku i da će putovanja biti moguća, odnosno da će sloboda kretanja biti moguća samo onima koji su primili neku od vakcina sa zapada. Predsjednik je rekao da će ga to praktično motivisati da se još ranije vakciniše kineskom vakcinom nego što je inače nameravao. Dakle, ali najvažnije pitanje ovde jeste kako će naši građani putovati mi koji smo primili kinesku ili rusku vakcinu? Pa i to ovako, prva stvar, postavili ste si jasno pitanja, ali tema je u suštini jedna. Predsednik Vučić je, mislim, na jedan izuzetno jasan i dobar način govorio o tome juče iz Kraljevine Bahrein. Suština je u tome da ćemo mi našim građanima obezbediti mogućnost da se testiraju i da se testiraju na antitela i sa tom potvrdom bez ikakvih problema da mogu da putuju. Vakcina se ne prima da bi se putovalo, vakcina se prima da bismo se zaštitili od virusa. I to je primarni razlog njenog korišćenja. Pretpostavljam da ste se i vi vakcinisali kao što sam se vakcinisao i ja, da se ne bih zarazio, a ne da bih mogao da putujem, mada je putovanje sastavni deo mog sadašnjeg posla i ove pozicije gde jesam. Sa druge strane, vidjet ćemo da li će Evropska unija doneti takvu odluku. To je na njima, to je na njihovim organima. Sudeći po onome što vidimo da se dešava u državama članicama, pogotovo u onim državama članicama koje već niz nedelja imaju ozbiljan problem sa porastom broja novozaraženih pacijenata, sa porastom broja umrlih, gde jednostavno nije se lako snalaziti u takvoj situaciji, nije lako nositi teret odgovornosti za situaciju u jednoj državi i u jednom narodu kada vam se tako nešto dešava, a da nemate siguran izvor leka, vakcine, koji to može da zaustavi, koji to može da prevenira. Dakle, postoje države članice Evropske unije koje koriste vakcine koje ste pomenuli. Poput Mađarske. Dakle, poput Mađarske. Imate sve veće interesovanje Italije za rusku vakcinu Sputnik V. Zato što Italija je katastrofalna situacija. Imate tešku situaciju u prijateljskim nama državama, također članicama Višegradske grupe kao što su Češka ili Slovačka, koji imaju ozbiljne probleme. I ugledajući se na iskustva, između ostalog i naše iskustva, gde smo pokazali svoju odgovornost i sposobnost kao država, čitavo naše državno rukovodstvo, predsednik Republike, predsednica vlade, vlada čitava, gde smo uspeli da obezbedimo siguran priliv vakcina za vakcinaciju naših građana i na takav način sprovodimo imunizaciju koja sada počinje da daje svoje ozbiljne efekte. Ljudi se orijentišu na to jer je primarni zadatak koji smo mi sebi postavili i kojima teže očigledno i te vlade, zaštita zdravlja naših građana. Jasno je to. Da, to je jasno. Ali ako bude ovakva situacija, dakle, ako oni ipak donesu tu odluku, hoće li se i dalje naplaćivati ti testovi, na primjer, kada neko putuje iz bilo kog razloga? U redu, mislim, mnogi građani Srbije neće ni putovati nigde. Većina ljudi nije ni putovala nigde u poslednjih godinu dana. Pitanje je u koje zemlje Evropske unije će uopšte moći da se ide, ako pogledamo kakva je situacija sa COVID-om kod njih. Zbog toga. Ali, dakle, da li će se i na taj način olakšati ljudima tako što će, recimo, ti testovi da budu besplatni? Prvo da se razumemo. Besplatni za koga? Za one koji putuju. Oni nisu nikada besplatni. Nijedna vakcina nije besplatna. Naši građani dobijaju besplatno vakcine zato što mi imamo dobro organizovanu i odgovornu državu koja o svojim ljudima brine i daje im besplatnu vakcinu. Kada je reč o ovim testovima, kad vi kažete besplatni, dakle, neko će u svakom trenutku morati da ih plati. Dobro, dobro. Kakva će biti konkretna procedura za ovo? Čekajte da vidimo šta će biti odluka Evropske unije. Ono što je bitno jeste da ćemo mi povećati efikasnost našeg sistema, da će takvo testiranje moći da se sprovede u roku od 90 do 120 minuta, dakle, od sat i po do dva sata, da dobijete rezultate i da možete
da ih iskoristite za potrebe vašeg putovanja. Kada je reč o ceni, u ovom trenutku ja ne znam kako će to izgledati. Jer niste još to razmatrali, jer juče tek pojavila se ta vest. Ali građani će to znati svakako čim budu donete odluke, ako ta odluka bude ovakva. A juče su mnogi ljudi koji su veoma naklonjeni Evropskoj uniji, videla sam to na različitim mestima, rekli, e pa dobro, lepo, sada ćete i ovo malo nas koji smo naklonjeni Evropskoj uniji, navijamo za to da Srbija nastavi zaista taj svoj put ka Evropskoj uniji, sada ćete i nas da pokolebate i da nas svrstate u onu drugu grupu ljudi koji ne misle više tako. Ja bih to posmatrao na jedan malo drugačiji način. I o tome sam razgovarao i u Nemačkoj, na zvaničnim susretima na kojima sam bio. O tome govorio juče i predsednik Vučić javno, zvanično. Dakle, vi sa jedne strane imate pokušaj da se uvede procedura koja će ograničiti slobodu kretanja i dozvoliti je samo onim ljudima koji su vakcinisani, onim vakcinama koje Brisel zvanično priznaje. I u isto to vreme, u nizu meseci unazad, imate situaciju u kojoj Srbija, Crna Gora, Severna Makedonija, Bosna i Hercegovina iz te iste Evropske unije nisu dobili jednu jedinu dozu vakcina. Dakle, jednu jedinu dozu. Čekajte, pa na koji način onda da se takva omogući, takva sloboda kretanja? Pa upravo sve to doprinosi ome o čemu ja pričam. Jeste, ali o tome, uvažena Marija, o tome... Evroentuzijazam dalje da pada u našoj zemlji i da će sve manje biti onih ljudi... Ja sam uveren da će biti sigurno ljudi koji će biti razočarani time. Mogu da vam kažem, iako sebe ne smatram evroentuzijastom, bilo kakvim, ali već negde racionalnim političarem koji sagledava šta je potreba naše države i shvata da put evropskih integracija jeste nešto što nama treba. Ali naravno da nas to razočara. Naravno da svakoga to razočara. Onoga koji je ozlojeđen, to će još dodatno ozlojediti. Da. A da li smo mi nečim uticali na to? Pa ne. Pa ne. Naravno da ne. Kao što nismo ni u drugim stvarima kada nam se zatvore vrata. Ali mi ne odustajemo od naših ciljeva. Dakle, mi ćemo da gradimo i dalje i vladavinu prava. Gradit ćemo i svoj ekonomski sistem. Stvarat ćemo društvo koje će funkcionisati na onim principima na kojima funkcioniše evropsko društvo, razvijat ćemo našu državu i regionalnu saradnju. A pokazuje nama Evropska unija da ti principi ne postoje na ovaj način? Oni su čak u jednom trenutku kada su rekli da će ograničiti izvoz vakcine iz Evropske unije od druge zemlje, rekli da je negde došlo vrijeme da ipak, kako su rekli, zaobiđemo tu moralnu obavezu da šaljemo i drugima vakcine jer mi smo u problemu i ne možemo to da uradimo. Da li oni nama pokazuju da te vrednosti ne postoje? Sloboda kretanja, sloboda izražavanja i tako dalje. Ne bih rekao da pokazuju da one ne postoje. Vi ste malo pre to drugačije rekli da nema principa. Da. U određenim situacijama postoji, u određenim ne postoje. Koliko god vam selektivno to možda, selektivno, koliko selektivno god vam sloboda to možda izgledalo smešno. Ali pogledajte još jednu stvar. Dakle, ugledajući se na evropske principe, na principe solidarnosti, na principe, ako hoćete, i načelo slobode kretanja. Srbija je upravo kao država koja se najbolje snašla u ovoj situaciji, kao država koja je uspela da obezbedi jednu ozbiljnu količinu vakcina, počela da pokazuje solidarnost prema svojim susedima. I prema Severnoj Makedoniji, i prema Crnoj Gori, i prema Bosni i Hercegovini, Republici Srpskoj Federaciji. I na to se nije blagonaklono gledalo. Zašto? A zašto vi štrčite? Po čemu ste vi to bolji od drugih? Zašto vi da poklanjate? Samo što nije postavljeno to pitanje. Nikoga nije javno postavio, ali na to se nije gledalo blagonaklono. Dakle, sve ono što je Srbija došla u priliku da čini, zahvaljujući ozbiljnom uspehu, a taj je uspeh najvidljiviji na ekonomskom polju, taj je uspeh vidljiviji na političkom planu, taj je uspeh vidljiv i kroz inicijativu Mini Schengen predsednika Republike Srbije, premijera Albanije, premijera Severne Makedonije, koji su shvatili da ako budemo kao deo regiona nastupali u određenim pitanjima, u određenim stvarima zajedno, da će nam svima biti bolje. Bez obzira na mnoge političke probleme, probleme čije repove vučemo iz istorije ne godinama unazad, nego decenijama ili vekovima unazad, ali kada su u pitanju stvari od zajedničkog interesa, ajde da se postavimo zajednički i prema Briselu.
To je jedan od razloga od moga putovanja sledeće nedelje u Bosnu i Hercegovinu. U Sarajevo idete, tako da, je. Jeste. Ali pre nego što se pozabavimo Sarajevom, dakle, iz Hrvatske je stigla ova protestna nota za koju ste vi rekli da je ovako. Rekli ste da je to jedna od najglupljih i najbesmislenijih nota koje smo ikada dobili od Hrvatske. Tako je. Evo, i sad to ponavljam. Dakle, da ponovim našim građanima još jednom i vašim gledaocima o čemu se tu radi. Dakle, imali smo situaciju gde su neki ljudi, neću da ih kvalifikujem kakvi, ali očigledno neozbiljni, preko društvenih mreža upućivali pretnje pojedinim našim građanima hrvatske nacionalnosti koji usto su i u organima uprave Nacionalnog saveta Hrvatske nacionalne manjine. Zbog njihovog predloga da hrvatski jezik bude zvanični jezik u... Ne, mislim da to nije bio razlog. Mislim da je razlog bio odluka grada Subotice da bunjevački jezik uvrsti kao zvanični jezik upotrebe gradskih organa vlasti u Subotici. Dobro. Pa je onda usledila neka lančana reakcija. O tome da ne pričam ovoga puta, ali ono što je važno. Dakle, neki neodgovorni ljudi uputili su pretnje nekim našim građanima hrvatske nacionalnosti. Na društvenim mrežama. Facebooku, Twitteru i tako da. U isto vreme imate naše Ministarstvo unutrašnjih poslova, koje je izuzetno efikasno i profesionalno. Po krivičnim prijavama koje su podnete, radi na utvrđivanju odgovornosti ko je to uradio. I Ministarstvo unutrašnjih poslova to utvrđuje. Dobro. I sprovodi sve neophodne radnje propisane zakonom. U isto vreme imate protestnu notu koja dolazi iz Hrvatske, gde se izražava protest zbog toga i traži se od nas da mi njima referišemo šta je urađeno po tom i tom pitanju. Svega 4 dana pre toga, poštovana Marija, vi u zvaničnim sredstvima javnog informisanja u Hrvatskoj imate, dakle, u nekima od najčitanijih novina, možda najčitanijima. Vi imate iznošenje najbrutalnijih uvreda. Dakle, ovamo oni kažu neko je opsovao majku nekom našem čoveku, otkrite ko je to uradio, mi smo zastrašeni zbog toga. Sa druge strane, vi imate u zvaničnim sredstvima javnog informisanja u Hrvatskoj brutalno vređanje Srbije, njenog predsednika i svih naših građana. Gde se kaže za predsednika Srbije da je ekstremno iskompleksiran, da je psihopata, da je huškač, ne znam šta sve ne, poređenja neka užasna. I kaže se, kao zaključak, pa kaže takvi su i oni koji glasaju za njega. Znači građani Srbije. I vi nemate nikakvu reakciju njihove države prema tome. Čekajte, to je priča, to je uvreda na račun šefa strane, susedne države. Bez ikakvog povoda za to. I vi posle toga dobijate ovde skandaloznu protestnu notu. Nemojte da nam vređate zdrav razum, to se ne radi tako. Dakle, mi smo država koja ima svoje dostojanstvo. Da ne pričamo o tome kakve pretnje doživljavaju Srbi koji žive u Hrvatskoj. Da ne pričamo o tome kakve pretnje i kakav tretman doživljavaju oni koji su rukovodstvo srpskih organizacija u Hrvatskoj. Pa pitajte koliko puta je doživeo danas patrijarha do juče mitropolit Zagrebačko-Ljubljanski ničim izazvano, samo time što nosi dugu bradu i mantiju, što izgleda kao pravoslavni sveštenik, koliko puta je doživljavao nipodaštavanja, uvrede i napade. Znam, razgovarala sam s njim još pre nekoliko godina o tome. I dakle, to je nešto što je normalno. Dakle, to je nešto što je normalno. Saradnje nije, naravno. To je nešto što je normalno, to je nešto što je u redu. Ovde imate neku budalu koja uzme i napiše preteću poruku. Pazite, molim vas, na društvenim mrežama. A znate li vi koliko se dnevno takvih stvari pojavi na društvenim mrežama protiv Srba u Hrvatskoj? Uglavnom, za to je govor mržnje. Ljudi su procesuirani, u redu. Naši organi vlasti zaštitit će svakoga. Da li je to gospođa Vojnić, da li je to gospodin Žigmanov, to su naši građani, to su naši državljani. Oni imaju pravo, a država obavezu da ih zaštiti ako je njihov integritet ugrožen. Ali nemojte da pravimo stvari
gorim nego što one jesu. Danas su izbori u Nikšiću. Milo Đukanović je već nedeljama optužuje Srbiju, pa i mjesecima, za mešanje u njih. Miodrag Daka Davidović otišao je korak dalje. On je napao predsjednika Vučića, rekao da on stoji iza pokušaja njegovog ubistva. Pa hoćete li uložiti protestnu notu Crne Gore? Ne, nakon toga, samo da vas podsjetim, Davidović je rekao da je predsjednik učestvovao u organizaciji ubistva njega, pokušaj ubistva njega i vladike Joanikija, pa ste imali jednu izjavu vladike Joanikije i hvala mu zaista na jednom korektnom i pravom pristupu gde je rekao da se ograđuje od toga i gde kaže da nije predsednik Srbije, niti može da bude organizator takvog nečeg, već da iza toga stoje kriminalni krugovi koji između ostalog prave ozbiljne probleme i Srbiji i Crnoj Gori. Kada je reč o predizbornim kampanjama, da se nešto razumemo, dakle, prva stvar, Srbija se ne meša u unutrašnje pitanje drugih država. To je jedan od principa međunarodnog prava koga se ozbiljno pridržavamo i koji jeste i rezultat našeg ugleda u dobrom delu sveta. Sa druge strane, ono što nas nasušno zanima kao državu, to su prava, samo prava srpskog naroda u Crnoj Gori. Ništa drugo. Da vam dam jedno kratko poređenje. U Crnoj Gori po poslednjem popisu je živelo i živi 44,98% Crnogoraca. I živi 28,73% Srba. U isto vreme, u Severnoj Makedoniji, živi gotovo preko 62% Makedonaca i živi 25,13-14% Albanaca. Pogledajte koja su prava Albanaca u Severnoj Makedoniji, pogledajte koja su prava Srba u Crnoj Gori. Dobro, mešali se Beograd u izbore u Nikšiću? Naravno da se ne meša. Naravno da se ne meša. Ja samo kažem ovo što je za nas važno. Za nas su važna prava pripadnika srpskog naroda. Tačka. A unutrašnja pitanja, tokove, predizborne kampanje, da se mešamo, ne pada nam na pamet. Ono što je evidentno jeste da je tu postao jedan vrlo unosan i zanimljiv sport. Napasti Srbiju za sve, kada imate problem sami sa sobom, na takav način homogenizovati vaše biračko telo. I još jednu stvar da kažem, koja je izuzetno važna, prostite, samo minut. Dakle, evidentno je da je naročito u poslednjih 7 godina, a pogotovo u prethodnih 5 godina, država Srbija na uzlaznoj putanji svoga napretka, kada je u pitanju ekonomija, kada je u pitanju politika, kada je u pitanju spoljna politika, kada je u pitanju zdravstveni sistem od izuzetne važnosti za buduće političke tokove u svetu, ne samo u regionu. Pogledajte nam prosečnu platu. Pa nije ni čudo što se ljudi ljute i što nas tako napadaju. Dakle, pre samo tih 5 ili 6 godina oni su imali veću prosečnu platu od nas za 70 evra. Danas mi njima bežimo. Idete u Sarajevo sledeće nedelje. Hoće li to što je Srbija poklonila Bosni i Hercegovini vakcine, hoće li to otvoriti put boljim odnosima? Mogu li te vakcine da izleče odnose na relaciji Beograd-Sarajevo? Ili ćemo ponovo govoriti onako kako je govoreno u ovom intervju koje je predsjednik dao za Face TV, a u tim terminima poraženi, pobeđeni, stid, sramota i tako dalje. Ima li ovde poraženih i pobeđenih kad je reč o vakcinama? Dakle, prva stvar, gest Beograda i naša donacija vakcina, ne samo prema Bosni i Hercegovini, nego i prema Crnoj Gori i Severnoj Makedoniji, pokazuje našu dobru volju da uzdižemo regionalnu saradnju na značajno viši nivo. Pokazuje našu volju da nema poraženih i pobeđenih, već da se zajedno svi borimo da pobedimo ovu pošast koja je snašla čitav svet, Evropu, pa i ovaj deo Evrope, a to je COVID-19. I to jeste u ovom trenutku naš zajednički neprijatelj. A imamo još niz zajedničkih neprijatelja. To je siromaštvo, to je ekonomska nerazvijenost, to jeste i loš nivo i zastareli nivo komunikacije među našim državama, kada to govorim, jeste uklanjanje tih barijera koje postoje u jednom malom regionu, u regionu koji ima 15 miliona stanovnika, koji ako ne shvati da mora da se udružuje i da mora jedinstveno da nastupa, da će nazadovati i da će biti nevidljiv. Kako da mi razgovaramo sa Evropskom unijom od preko 500 miliona stanovnika ako nas ovde ima 15 iako smo slabi? Moram brzo da vam postavim još 2 pitanja. Palmer, vi ste se već videli sa njim. Predsjednik će se videti sutra sa njim. Očekujete li da se desi nešto
posebno sutra na tom sastanku. Da li pričalo se dosta i o tim ultimatumima i tako dalje. Je li ovo pokazatelj tog ubrzanja nekog kad je reč o kosovskom pitanju ili ne? Pa znate kako, ubrzanje samo po sebi sledi iz nekoliko razloga. Prvo, u Americi imate izabranu novu administraciju, dakle, prošla je ta predizborna groznica kod njih. Sada je postizborna u toku kada se formiraju organi vlasti po dubini. Gospodin Palmer je već niz decenija neko ko se bavi pitanjem Zapadnog Balkana, koji je dobar poznavalac prilika i koji je učestvovao i u procesu vašingtonskog dijaloga i sa kim se razgovara. Bio je plan da on ovde dođe sa gospodinom Lajčakom, ali zbog ograničenja službenih putovanja pripadnika američke administracije ostao je tamo. Videli smo se na ovaj način. Ja tu ne očekujem ništa epohalno novo, da ćemo biti pod pritiscima, u to sam uveren da hoćemo biti. Sa druge strane, logično je i da do ovih razgovora dolazi nakon njegovih razgovora sa izabranim predstavnicima Albanaca u Prištini. Vidjet ćemo, nisu gospodin Palmer i predsjednik Vučić neko ko se ne zna. Oni se znaju već dugo i uveren sam da će razgovarati konstruktivno i otvoreno. A da li je to za nas lako, nije za nas ni malo lako. Na kraju, moram brzo da završavamo, niste se vi mnogo izjašnjavali o tome što se dešava kad je reč o borbi protiv organizovanog kriminala, kad je reč o ovim visokim funkcionerima u MUP-u Srbije koji su uhapšeni. Dakle, šta očekujete, kako će se završiti ova borba? Hoće li ona doći, to je pitanje svih pitanja, hoće li ona doći? Dovesti do vrha te piramide. Jedno je da li sam se izjašnjavao ili ne, a drugo je da li je to prenošeno ili ne. Jesam se izjašnjavao. Pa dobro, niste previše pričali o tome, više su drugi pričali. Bila su druga pitanja prisutna. Da, naravno. Kao neko koje je na čelu ovog resora danas moram mnogo više da vodim računa o čemu govorim. Ali ono što hoću da kažem jeste, država Srbija je i na ovom polju pokazala svoju snagu i autoritet države. Naši organi gonjenja, dakle, od Ministarstva unutrašnjih poslova, Specijalnog tužilaštva za organizovani kriminal, naše bezbednostno-informativne agencije, pokazali su jedan izuzetno visok stepen gotovosti da u ovakvim situacijama, kada država dođe do ovakvih saznanja, deluju promptno i idu ka sankcionisanju onih koji su bili vinovnici najžešćih, najbrutalnijih krivičnih dela, kao što su krivična dela ubistva. Apsolutno sam uveren da hoće. Mi smo država koja demonstrira na svakom mestu, u svakoj prilici, čvrstu političku volju. I ja moram ovu priliku da iskoristim, evo i za one gledalce koji to nisu čuli, da čestitam prvo predsedniku Vučiću na političkoj rešenosti da uđe u ovakav jedan obračun. Retke su države koje to danas rade, ne u ovom delu Evrope, nego u Evropi uopšte. Da čestitam našim organima gonjenja i onima koji ih vode. Dakle, i ministru Vulinu, i gospodinu Gašiću, i gospodinu Nenadiću, i ministarki Popović na ovom izvanrednom poslu koji se radi. Ali i da kažem, da delim mišljenje svojih stranačkih kolega, kao što je potpredsednik glavnog odbora i gradonačelnik Novog Sada, gospodin Miloš Vučević, koji otvoreno i jasno govori, što se kaže u čelo, u tome šta jesu problemi pred kojima se nalazimo i kaže da ima i ministara među tim ljudima u Srpskoj naprednoj stranci koji su radili protiv... Nije Miloš Vučević veverica, to je čovek koji vrlo dobro zna šta govori. A ja sam neko ko nije samo njegov kolega, već mogu da kažem i njegov prijatelj. Delim njegova mišljenja i stavove koje je izneo i uveren sam da ćemo kao država biti u prilici da se sa takvim pojavama u našem društvu, u našoj državi, ali i ako govorimo iz ugla SNS-a u našoj stranci, izborimo do kraja. Jeste, a da podsjetim ja, on je rekao da među tim ljudima ima i ministara iz SNS-a i visokih funkcionera SNS-a koji su također odgovorni za nešto. Ono što je tu zanimljivo, pored tih unutrašnjih faktora, ja bih voleo da se ispita do kraja da li je u to bio umešan i neki strani faktor, jer to govori istorijsko iskustvo u ovom delu Evrope. Nema šanse da se takve stvari sprovode ako tu ne umeša strani faktor. Hvala mnogo, isteklo nam je vreme. Hvala vama. Naše vreme tek dolazi, nije isteklo.